Prostor za zaposlene na pozajemnom odeljenju za odrasle je potpuno renoviran. Nedavno je renovirana i čitaonica Narodne biblioteke Pirot, tako da je sada ceo ambijent savremeno uređen. Prostor je pre svega okrečena, osvežena, nov pult je stavljen, pločice, laminat, tako da jedan zaista prijatan prostor sada za rad za nas zaposlene. A i pre toga su vršeni radovi u čitaonici, tako da i kada su u pitanju književne promocije i kada su u pitanju različite druge manifestacije, mislim da smo u tom smislu radili jako dobar posao. Opet je biblioteka institucija kulture i svaki grad zaslužuje da ima biblioteku koja će biti reprezentativna za taj grad, tako da sa ponosom sada možemo da dovedemo goste i da oni uživaju u ovom prostoru, i oni, i korisnici, čitaoci i mi. Dane godišnjeg odmora mnogi obogate dobrom knjigom. Zato bibliotekari poslednjih nedelja imaju više posla. Leto je uvek taj neki period kada ljudi imaju više vremena, više slobodnog vremena, se posvete i sebi knjizi. Piroćanci čitaju one najsvežije, savremenu literaturu i najnovije izdanja domaćih svetskih autora. I Jelena Pačić je čitana od ovih domaćih, i Vesna Dedić, dobitnici Ninove nagrade Dejana Tanacković, od stranih i Fredrik Bakman i Jun Nesbe i sačitave tu paleta autora. Narodna biblioteka Pirot organizuje 17. jula promociju dela Ljubice Arsić. Ovo je jedan od programa Pirotskog kulturnog leta.